Ovo je realna priča, probaj da pratiš me. U facu reci šta imaš, dobit ćeš batine. Bolje skloni se, mene kloni se. Stradaj ili pokloni se. Lova se pravi, ne očekujem da će pasti sa neba. Ja krvavo se borim za svako parče hleba. Jebeš YouTube komentare, popišam se na Deezer. Volim da vas karam, nisam LGBT simpatizer. Grizem, kidam kao pit, nisam sultan, ja sam puša. I tvoja kučka vlaži dok moju muziku sluša. Roba prve klase, kvalitet uvek na prvom mestu. Ako nemaš pare, gari, slobodno dovedi sestru. Jebe mi se, stvarno jebe mi se. Za koga radiš, šta o meni misliš, jebe mi se. Ne dotiče me vaša priča, imam bol u kurcu. Metak u cevi za svaku prbljivu kurvu. Imperija zapadna, fontana napada. Stavi priča napadna, mozak ti se raspada. Banda bahata, zavrelog asfalta. Taj žusan siktač, ovo prinudna je naplata.